Zdravo drugari, evo igramo jednu korki normal sa bratom. Brat mi je na Skype-u. Ja i on smo OP igrači. Naravno, samo što desi se da nekad igra bolje, desi se da ja igram bolje. Ali dobro. Uglavnom ja igram bolje to da bi postao popularan, ali on igra dobro. Nije nikad napravio pentu što nema veze. Ne čini jedna penta igračem. Ja sam napravio 11 penti, a ne mora da znači da sam OP igrač. Nek ti puta. Vidiš što radi? Idemo da karam, što ne mogu da karam. Poslije ću. Leteći korki. Vidiš što radi na TTRL? A vidi mene. Na TTRL plus 3. Gde si? Ajde. Vrtim se u krug. Sad baci drugo, ti još ga spuniš. Ne smiješ se mrdaš kad ju baciš. Ne smiješ se mrdaš kad ju baciš. Izgleda mi da neću blud ubije. Pa zašto si se mrdao kad si bacio? Kad baciš drugo ne mrdaš se. To te samo hila. Prvi sam level. Nije se ubio blud? Nisam, brate, kako teško. Nije uopšte. Fiddlestick jebuško morate. Fiddlestick je ekstra jump. A ti si se mrdao kad si bacio drugu. O, po kurac. A to kao... Je to kao onaj laser. Kao što te hila, da. On tebe dođe zvekne i ti će se opet nahilaš, ali ne smije se mrdaš. A ja mislim da može se mrda. A je, sada se mrdaš i da se hilaš, bilo bi to ekstra. Bežiš kad si na midu, pa onda bi se on igrao mid kada tvoja džungla. Je to ovo? Da, i ne mrdaj se. Vidiš kako kad te on udari ti se nahilaš. Šta je, zanimljivo ti je, a? Dobre, ovo je ekstra jump. Sad ekstra, malo pročajem. Očaj, vidiš da je slepac. Da postavimo ovo na YouTube. Pa vidiš da snimaš, dobro ti je. Jo, da. Morat ćemo novo da počnemo. Neću novo, što novo nije. Idem red. Idi, samo da brat. me ne ubije. Pa nisi toliki specijalac. Uopšte nisi specijalac. Fiddlestick open jump. Ja za malo da ubijem Ezreala, za malo i on mene, za malo i ja njega. Za malo, ne! Ubi me ona kurva. A Mumu četvrti level, a ja drugi. Pa zato što čovjek zna da igra. A ja ne znam. Pa ne znaš kako treba sa Fiddlestickom. Jesi još za red? Jes. Jesi li si hilaš? Jesi još za AD roli životići? Da. Si mentalac. A nisi mi rekao da je on AP heroj. Pa ajde znam, bret. Ne. Pa prvi put idem, ne znam. Kakav heroj, brate. Idi uzmi golemove. Prvo reset. Ove ovdje? Jel? A oni su slepci. Kata Kalarajza. Koji je skor? Pa 1-0 koji će da ih bude. Pa ne karama. Pa ga je ubila. Pa šta ako gube? Da, dok je Leona 1-0, Ezreal 0-0-1. Noob Leona. Ma nije noob, mene stanovala Ezreal, nije imao ni 20 helta, ja jurio Ezreala da ga ubijem. I mene Leona stanuje. Kod kule i ubije me. Izvinite, deca. Svinja. A ja i ne biđu, ja pričam s kraju. Ja uče sprite, pa ono fora.
evo ga toaletni papir. Brate, može gang ćele. Pa brate, vidiš gdje sam, brate. A čekaj... Evo samo da budem 4. level, može? Ti još nisi ni 5. Kad bude 6. level dođi gang. Što mi baga, brate, što snimam. Kao, ubegaj čemu. Ajde sad. Sad ih sjedite, njih dvoje. A znaš kako je to teško, a ti to misliš da je lako? Ali ne mislim. Pa onda čuti. Beži bre, hoću te zapaliti, beži. Čime da me zapali? Pa dođi begom da. Sad jedan da budi gađao su skočio. Da ste vidjeli ovo, draga deco. Stižem. Dok ti stigneš, ja sam otišao na B. A je! Pa kad ste pičke! Kurac. A bilo bi moćno da Smite može na heroje. A pa bilo bi moćno. Znaš da ima igrica Smite? Znam, brate. Kao bogovi neki. Ali najviše može partija traje 20 minuta. Sranje. Ovdje za to igrica vrh. A šta tu radiš? Pa šta radiš? Skoro ko LOL, samo što ti se vidi lik onako. Znaš šta što mislim? Znam, kao GTA. Da. Molim? Znam. Ja sam opet Trump, pa nemam. Ja sam opet Trump, pa nemam. Šta nemaš? Mi kaže, nemaš ništa slatko. A ja, pa ja sam opet Trump, pa nemam. A ko ti to rekao da nemaš ništa slatko? A nisam kupila. Pa bio si na terenu pa nisi kupio. Molim? Nisam ti čuo. A ja sam opet Trump, pa nemam ništa slatko. Šta ti to znači? Ne znam. Imaš para u buci prsti, kako će biti? Kupit ću bot. A u buci prsti? Evo sad ću 6 level. Lesi me. Ali tek sam 5. Tek sam sad sa 5. Pa šta onda kaže da ti tek 6. Leona Fe multi. Ne. Što si se mrdnuo? Zato što sam bio supporta prvo. Nek vas strano je mene zabole. 30 helpa. Gdje se auto da ih pokaram? Aha. Samo da bio multi. Znam to ono bom. Mi rakete. Da. Najjači je kod. Da. Samo što mi skoro 0-2. A da? Nuba deci. Noob ADC, noob jungler. Šalim se na to. Što mi bacila ulti mentalać, svelovala. Ko? Ke, bacila mi ulti i ja pun. A mana mi treba. Jesi 6 level? Ali ulti treba, Caleb ulti treba da se baci kad imaš malo helta, pa ona barijera. Da, onda ti ne mogu skidati health. Da. Da ti ne mogu... Jack su najbolji, brate. Što Jacksu? Jax, brate. Tryndamere. Lud. Tryndamere ulta i ova ulta. Ja, sad sam solo. Dođi! Bijem blue. A ova je Ezra 7. level. Ja sam još... Da, ja sam još 5. Evo ga Kyle, dolazi polako. 6. sam. Bravo, bi. Sad čekam da mi se skupi ovih 7 raketica i da karam. Samo da mi nije uzo red. Jer mi uzo red. Otkud ja znam. Jer treba red. Meni treba blue koji si ti uzeo. A što mi nisi red? Pa valjda vidiš da nema mana, a Ezra ima manje mana. Ajde čekam ovu bronzanu raketicu kao. Evo, ja sam 6. level. To! Evo, samo da ubijemo ovaj red. I čekaš ovdje u travi i teleportuješ se. Sa Ali ultim. moram prvo B. Dobro.
Ali barem dođi. Vam treba pomoć. Što mi ukrade Kale? Koji kralj, kako mi ukrade, nema veze. Barem dobijem. Vidi što mi ukrade! E, sad ću da te reportu. To mi double ukrade, ja već krenuo s ultim, ono malo da... Bijem. Ono da pucaš na rakete. Da, brati, sve mi rakete jače, on dođe, pređe, baci treću. Dobro, bitnije da srušimo ture, to da bez sada. Ajmo, kurki! Najte za Jarvana, Jarvan. Ti smo... Nije, brate, najjači. Ko ti je jači, kao? Meni je najjače za Kaziksa, Kazan. Najjače za Ronaldo Pederaldo. Ne lupaj. Kako se zove sin od Ronaldo i plavuše? Retardo. Vidi ga radiš te farma, koliko radiš ima farma? A radiš ima... 41. Da, 41. Ajde. A gdje si ti? A moraš ovaj buš. A prvo stavi ono vamo da li ima var, nemaš ti jedan shipping glas. Da li te vide, ne vidite? Čekaš Kale-a, tu budi, nemoj da se mrdaš. I kad oni počnu da beže ti baciš ulti. Klikneš... Ja ću da igram. Da, tu. Staneš i kad vidiš ono govno kao... Vidi, oni moraš da napadaju kod tureta. Defaj. Dođi sad! Ajde! Teleportuj se s ultim! A nema toliki razmak. A tu mu služi ulti, pa ja nisam znao, izvini. Bravo! A izvini, nisam znao. Staneš ovdje u buš i klikneš ulti kad svi ovdje ti se teleportaš. Izvini, nisam znao. Ali to je dobro kad je team fight. Teleportuješ se i kad imaš malo kilta samo baciš zonju, brat. Prvo baciš kao ulti, baciš kao treće one gavrane i beži od miniona i onda baciš zonju. Uvrezao! Sam mentalać. Mora mi daš bu. Hoću. Beži. Hilima ti ukradi. Jezre luzo. Stvarno? Da. Vi ste debili, majče. Pa i ti si debil. Što? Trebao si pri kraju da smajtaš. Što mi ne reče? Pa valjda znaš jesi mentalac. Nisi. Jesi sam. Tata mi je tu. Vidi ga Amumu. Toaletni papir. Eno ga. Gdje je kurva? Gdje si ti? Ja ti tu. Kad šuti? Za 50 nešto. 50. Djajmo za sekundu. O, brale. Ne! Ajde sad. Kreni u akciju. O, pomoć mala! Znači, vi ne znate kako ti ne da pomogneš. Ja! Da, ti staneš... Ne treba ulti na tebe. Nije bacio. Pa trebao je. Pa treba, a ti treba da mi pomogneš. A kako? Da staneš ispred mene. Ne bi me ono bio sa ultim da si ti stao ispred mene da me braniš. Sa kuka da on baca, ili takav ono. Nema veze, bitno je da pobjedimo samo. Koliki ti je FPS? Šta? Koliki ti FPS? Meni 15. Jer treba da bude veći ili manji? Već, FPS već. A ping koliki ti? Samo stavi miš na FPS. Koliki ti ping? 30.
Ping, ne FPS. A da, pa stavio sam 30. A, meni 38. Imam ideju, ajde! A ti si tu. Jeben što mi ne reče, evo sad ovaj tek dobio ulti. Šta će ovdje, to nije mjesto? Mislio sam da će da... Ono sad, evo vidiš kako to kata. Rešava, a? A taj rad. To je rad. Ajde, što smo kulu. Ajde da ih ubijamo. Molim te! Jo! Ajde te. Pa što uradi? Pokušao da ga ubijem. Okej. I uspeo. Bravo, Briza! Pa dobar mi skoro sad. Imam 3 asistencije. A Momo ima 5. Ja, mene puta turet! Bravo. Ovaj kill sam ukradio. Pogledaj mu far. Koliko ima? 34. Ne drkaj. A tebi 70. Dop. Kata! What the fuck, ja još nemam blow. A pogledaj je health, Kati. Pa kaži samo kata. A ja ne znam šta radi oni. Evo mene, brate, sve rešava. Ma ti si opo. Bolje dođi pomozi, ja moram B. Idimo! Čuti bre, 3-1-4, dobar je, čuti. Bugavu manu nemam, moram mi pomogneš za blue buff, sada, odmah. I ne da mi uzmeš. I moram da ti vratim za redom. A treba meni blue, tebi red nije treba bre. I za nema mana ni da prdneš, majtuj. Beži sad. O, što smano je blue. Molim! Evo! A gdje ćeš? Moram da mu dam telefon. Evo ga pro! Ja. Si stigo? Jes. To. Idemo da Karabu. A danas moja mama seđe za kad si to rekao. Jesi rekao sam njemu da ih jebemo. Da. Pa isto. Što ne defaš? Ja. Prvi item ti treba da bude zonija. Ko je prvi? Da. Ne. Dobro, prvi ta trenerka kao vidiš, što ti daje AP. Pa zonija. Zoni. Da, zato što ti ulti, ali moraš ulti na sve, znaš. I onda zoniju. To sad imamo ovu baš raketu, koja sve jebe. Pazi se. Kuće da dođu sad, neće dobro. Što ih ja jebem sa ovim mini raketama. Što ih sve radio je. Mentalec. Ment. A Kiel će da baci ulti na mene. What the fuck? Ja sam ubio Zeda, molim te. To. Gdje je Rajz? Si dobio neko asist? Ne. On bio tu. Da ste me healam ja malo. Moja. Ja nisam dobio asist za turret. Pa kad si dobio? Ajde slušaj. Slušaj na kraju sve. I da služi i Nexus. Jesu mentalaci. Odbije. Moram i ja. Moraš da me defaš. Ja ti rečem, moraš da me defaš. Idi ispred mene. Ajde. Ajde be. Ja mogu vodnjaka da poletim. Buuu!
Makedonija. Pa da. Vajde sam vam zna, vrati. Nisi mi but skupio. Ko? Ti. Šta će mi? A nisam ni ovdje. Oj. Vidi ga kaj, brate, 55 farma. Koji je kralj ovaj Kev. Ja, šta to znači kad napišu STFU? Smiri se. A to ti je skraćenica shut the fuck up. Bravo. To si kura. Nisam tebi rekao bravo, rekao sam Ezralu bravo što je svela u ulti. Ali... Što je mene malko zakačio neka fora. Ej, Šta je, jebi ga, malo lona da me stanuje ti, jebi ga. jebi ga. Odo da fanbot. Wow! Ovako katapult nema niko. Zato se ovaj heroj zove Kurki, vidi koliko ima kuraca. Ko nema kurac? Viš da je moj helikopter u kurac. Kako se ja posle moram da jedem? Pa čekat ću te šta. Ide fajtaru! Pustite nešto ste kure. Kure ste kure. Vidi Rajz, koja je kraljina. Pičke. Pa nisi ni Asić dobio. A nisam kad ste nešto počkala. Pa ti si otišao od nas. Problem, eto nisam i... A jesi, brate. Ej. Šta se radi? Ajde, slušaj motora. Beži. Ajmo. Što je svelo vulti čovjek. Ajde, ubijemo. Hoće baba da ti prži jaja. Čuješ? Ne, još. Ajde, ubijemo sad. Si gej. I ti si gej? Ne turi sve. Uc. Što mi nisi pomogao? Pa kako kad mi mene ubili? Pomozi. Pa si pa. Da znaš, ja i dalje snimam. Ula. Znak upitnika. Ajde na Dragona, brate. Svi, činimo. Svi imaju boot, samo si ti boss. To je fora kao. Idem da uzmem blo, ako mi daš. Ne dam. Dobro. Pa će prvi da ga uzme. Ajmo se takmičiti. Aj ne. Pa kad znaš da ću ja prvi. A pustit ću te. Ubio mi male. Imao sam smanjiti. Ja da mogu lednjaka penut. Ako mi neko dozvoli. A to ni... Pa ja ne dozvoljavam. Pa znam da ti ne dozvoljavaš. Zato što ja hoću penut. U malo katu to mi čapi. Ovdje su svi. Gdje? Iza nas su svi. Begaj! Odu jo. Ako se toaletni papir zakači za mene, zakačio se za Katarinu i ulto je! Ko je ulto? Toaletni papir za jednog igrača ulto. A mu? Da. Mento. Teleportuj se sad! Kod Zeda! Tu, ovdje! Teleport! To, stvarno padaj! Ušumoti ga! Ajde! Hajde! Vidi ga Rajz, what the fuck Rajz?
što krade ova Riven, kurva. Sorry. Upalim ti gol. Ajmo se ruši. Ruši! Oh yeah, double kill. I ja sam dobio 3 asista. Samo do mene ne puca turet. To je sam kralj. Odi toaletni papir. Mrtav je toaletni papir. Ili ona. Se kladimo. Kada ova krade kura vela. Kura vela. Bitchwise. Koji fail? Nisam ništa failao. Je, ma ez. Nije nikog pogodio. Aha, nije. Ako si to da kažeš, nije. Koliko imaš asist? 6. Ja 15. A ja ne znam kako sam dobio 15 asist. Zato što Riven mnogo krade, to sam dobio. Skoro i 6-4. Mnogo krade, ali mnogo. Ja i Kata isti, ja ovdje najbolji izgledam. Ali ja to ne gledam da li sam najbolji ili da li sam najlošiji. Nego bitno mi da pobjedi. I meni, zato što si ti dobio dupli IP. Nisam. Ono. Ne piše mi onaj robot. Pa pisat će ti. Pa položi kill. Pa nema ulti. Jebi. Idemo! Ajde kod. Jest. Jest, ajde pen. Oje. I koliko da zakažem? Jo. Čekam Soniju još 40 dinara. Čekaj, dočekat ćeš se. Čekam još 30 kinti. A ja ti 30 kinti dobio za čas, ja sam dobio 100 kinti za čas. I samo odeš beo. Ebeš dježi, još 10 dinara. I kupuješ Zoniju. Evo je. Jej. Jebi ga. Hoćeš opet vidio? Kako je Kejla? Si vidio Kejla? Šta? To na sebe pun. Nisi vidio? Ne, nisam gledao vas. Krenuo na turet kao auto. I stekao ulat i onda tek tad krenuo na turet. Koji mentolać. No. Požuri. Ja ću ja malo kilo. A koliko imaš? 0 Šta 0? kilo. Ne drkaj. E pa tu stani i teleportuj se, tako, ovdje. Najjaš. Sad. Tu stani. Nemoj da se teleportuješ. Pičko. Ja Petka što nisi ti su zone, valjda znaš da igraš, brate, ne mogu ti sve pričam. Ma iskoristio sam je odavno. Ono izjezam. Stvarno? Du. Jebe. Šalim se. Zaboravio sam je. Ti zaboravio da imaš. Jest. Gledaj što ti sad dobije ovo. Gdje ide ova Kata? Gdje je? Didi. Ruši kure. Kure, da, kure. Ruši. Jebate turet. Bježi. Opusti se. Pa ako umrš ti sam ti ja kriv. Koga dobro? Bog suze! Pa rekao sam da ću žući. Znao sam. A ja sam propa, znam šta je to. A ja mentalac se kurčim. Pa znam.
Nemoj da ultaš. Što? Ej, sad sam ult. A što mi ne reče? Ja sam ti rekao nemoj da ultaš. I ti ulta već. Nisam znao. Video. Istaj se. Bye. Žutih brava. Nemam buće. Od ovom. Šturno si. Gledaj šta kako će Kata da isfeluje ult. Šta sam ti rekao? Bye. Pa sa kako sam na njega? A, hoću prada, sam rekao. Pa za džabe je krala. Kad je cool. Kad je kur, sad kad ja uzmem kvadru. I onda će valjda da mi Z da pen. Slušaj mene Z, da Z. Ali valjda. I koliko farma. Koliko farma. Ko? Ja dobio odjednom. Wow. Evo ga, Fidu. A pusti je. Uči ti glas. Kako će? Kako će da ga čapiš? Sa E. Pa dođi. O, gdje si ti? Jo, ti što vrati. Ne vidim sam. Pa ja imam but. Pa kuj. Imam jabuc. Mini. Kinesku. Treba mi blue. Svaku treću. Ćao. Dođi, što si dostora? Pa ja sam 13 leva. Budi šta hoćeš, Ado. Na blue. To ima ga. Treba. Šta ti treba? Ništa. Ne treba ti blue. Nemam. Pusti, načisto. Pa kad mi kijem sad. Ulta. Ultaš na sve njih i baciš zoniju. Ali čekaš. Vidim, može te zavor ultaš. Zato... Može. Zonija! Koji asi, brate, yeah! Sam ti rekao zonija. Majmo još, bre! Mene sad mogu da pocepaju. Pa mene ne mogu kako mu ja kući. Ja, brate, koji damage ima? I ne ubi mez! Hajde baci ulti. Ja bi samo pravo bacio ulti, brate. Ali ubio kill. Jo, ja sve item imam. Stani! Dop. Jer si mrtav. Dop. A ja imam boots! Jeee! Ti ne zara. Ja se čekaj da se trkamo. Ajde. Tamo da prodam ovaj buff sword. Ja ti se zezam od u bazi. Na redu je... Evo me. U isto vreme. Ovdje stavljam na centar. Ovdje. 3, 4, sad! U isto vreme smo krenuli. Nismo. Jesmo. Do kraja se trkamo. Koliko ti brzina? Pa ti ćeš da pobediš, brate, meni 384. A meni 400. Dođi ti kao. Ajde, evo sad ću da pobediš malo, ajde. Ćao! Ćao! Oj. Sad nije vreme za trkanje, sad je vreme za trkanje. Ti mi mogu dođeš, ja mi mogu sve da pobijem. Imam i zonu. Može? Može. Zonija! Kurac. Šta bio? Shit, brate.
kurva! Ja ne verujem. Vrati. Čovječe da se trkamo. O, tom. Ja da prvi krenem. Oh. Može, ti me čekaš ovdje. A? Ti me ovdje čekaš. Gledaj, ti kreneš. Ti staneš kod ove prve srušene ture, gdje sam ja umro. Tu stani. A ja ću da stanem kod ove prve ture to ovdje koja nije srušena, kod inhibidora. Ja tu stani i zajedno krećemo. Može? Stani ovdje. Ali nemaš pravo moći da koristi. Stani tu. Stani. Šta radiš to? Nemoj, brate. A šta kad me nećeš pobediš? Nećeš? Pa se trikamo. Stani! Stani! Nećeš? Ćao. Evo. Ne pričamo više. Rekao si nešto i sad neću, ma nisi tu uopšte stao, ti stao ovdje, a ja sam trebao ovdje. Pa trebali smo, ti si krenuo načisto. Ne možda usereš? Report. Nisam te ništa uradio. Pa ne kažem tebi. A vidiš šta radiš je? Vidi ga. Koji pede, ja ne verujem. Evo, mu se vraća, bravo. Nisam se vraća sad, ja pede što bih volio da ga navata mu. Pa mu je slab. Slab 6-8. BG. Kada dođe mi Beograd? Ma BG je. A, bad game. Vidi kje vajte me da su sedeš. Što dobro si? Šta dobro, nema ništa rade. Pa njemu i ne treba radi. Treba mu. Sad mi se pojavio neki drug. Gdje si ti? Tu nije. Drug mi se pojavio da ultuk i moram da ultam. Šta ti se pojavio? Neki drugi neće da se skloni. Oko mene on je plavi, znaš. Moram ultat. Dođi. I treba da ultaš. What the fuck, koji fail ona? Moje! Pogledaj zeta, poli ga pića. Nek puni koga hoće. Ajmo ga jebem. Ti bazi! Pušta. Vidi mi njemu šta nam dolaze. Super, njima. Aktivirali super medione. Ko? Oni. Na nizu. Ste genijalci. Genijalci, pogledaj sebe, genijalac. Genijalci sam, priveru. Ja sam genijalac. Vidim iz kola. Ovdje je na blue. Pa nema. Si ima? Nema. Evo ga Ezra. Ujebut. Ezra li ima? Ali ima reda. Gdje sad nema? Imam. Gdje sad nema? Ima. Biješ života ti. Joj! Flash si bacio. Dobro ti. Ja mi pokupi ceo red. I svelo. Ja pička, ja došla ti pomognem. Idemo na žutu. Ti bi valjalo da baciš ulti i odmah zoniju. Ako znaš za to. A ne da bijete bugovu Leanu, nego bugovog Zeda. Ja mami da je krenuo, kojim putem? Meni još ostalo onaj krug.
Šta radi ovaj kao? Šta ti je? Nerviram se! Eto šta mi je. Pa ne čujem te dobro. Ja tebe čujem. A kako si se razdrao? Pojačaj se ma, čekaj ja što pričam. Još. ABVG. Sad je okej. Ili report Kale. Ili report tebe, zato što ne defaš. Idi defaj bre. Šta je? Defaj. Pa umro sam. Viš da nisi umro, što sereš? Pa sad sam uživeo. Pa si uživeo, nemoj ljuti da bacaš. To sam baš teo. Sad si Ezreal ulti. Čekaj da se ja vadim, ulti na sve njih. Ko? Ti ko? Jezi volim še. Samo se dereš misla. A deram se zato što su svi mentalaci. Ukrade ti. Nisam ukrao kad sam ja i ulti bacio. A ja nisam, a? A ti imaš 10 raketi? 7. Pa eto i... Pa nije pa i. I gdje je Zed ovi bugovi? Nervira me Zed. I Ezreal. Mogu me, nervira. Flešovo sam se. Noob, čuti noob. Ruši! Ma, idi ruši, ajde. Ne, ide tako. Jeste. Viš da mi ništa nije skinulo. Pusti, moram se na heal. Skurva. Ja se ovdje healam. Kurva. Ja njih pobijemo. Ajde. Ti nećeš, a? Jeme umati Amun i Ezreal. Svi tu oteli. Report. Dolo. Što to će reportu nije mjesto? Zato što sam noob jungler. Pa nisi načisto noob, 1.9 je danas. Bolji si nego Kale. Pogledaj Kale u farm, skoro više od mene. Čekaj, ali više je od mene. Imaš i manje od njihovog supporta. Nemaš. Ja, mi rade barama, vi se drkajte. Koliko su glupi. Evo što je ovdje. Baron treba da se radi kad neki tim gubi. A ja nikad ne radim barona kad pobeđujem. Eto što pokušavam uvijek da se izvučem bez barona. A miš da ja ne pokušavam? Pa da. Da čapim ovoj karti. Vidi ga kill! 6-7. Ali 27, 6-7, 27. Dajde da cepimo Zeda. Pa mene Kale može da ubije me. Ne lupaj bre, što tako lupaš? Ej, Dobro, ajmo GG. Honored man. Ako pobedi. A ne, kraj je. Idem ja prvi ako ne smete, pizde malo. A ja ću ga na kraju smaći. Pisat ćete na kraju 50 gola ako srušiš. Ha! Jas! Kada i zašta? Aha, ajde reportujmo. Joću. A nećemo. Pa ti i nećeš. I to je bilo, dame i gospodo, prelep klip. I na kraju znate šta može da bude kod mene i mog brata. Sigurno ne može bude defeat.
Lajkujte, subscribeite, šta ćete radite, samo odgledajte klip kako valja. Hoćemo opet? Ja samo navučem prstok i dođem do prodavnice, kupim nešto. Kad ćeš da jedeš? A? Kad ćeš da jedeš? Ništa. Aj, sad ću da idem. Ajde bre. 270 godina. Eto. Ali ne piše mi IP boss, to ne robi. Pa ne piše ti li si dobio. Ajde, tamo ja da operam ruke i da refreshom i sve. Čekam te sve. Ajde, zove me kad jedeš. Ćao. Dobro, dame i gospodo.